Predsednica Skupštine opštine Svrljig Jelena Trifunović zakazala je 7. redovnu sednicu Skupštine opštine Svrljig za petak 26. april 2013. godine u 10 sati. Za sednicu je predviđen dnevni red od 32 tačke, s tim što se većina tačaka odnosi na razrešenje i imenovanje skupštinskih komisija. Odbornici će na sutrašnjem zasedanju, osim zapisnika sa prethodne 6. sednice, razmatrati predlog odluke o dodeli opštinskih javnih priznanja, zatim predlog odluke o izmeni poslovnika Skupštine opštine Svrljig i predlog odluke o imenovanju predsednika i članova odbora za prevenciju bolesti i zavisnosti opštine Svrljig. Odbornici će se izjasniti i dopuniti komisije za izbor i imenovanje, nagrade i javna priznanja, dok će sledeće komisije biti u potpunosti izmenjene: Komisija za zdravstvo i socijalnu zaštitu, Komisija za etničke grupe i nacionalne manjine, Komisija za ravnopravnost polova, Komisija za društvene delatnosti, Komisija za omladinu i sport, Komisija za planove, Komisija za privredu i preduzetništvo, Komisija za zaštitu životne sredine, Komisija za predstavke i žalbe, Komisija za poljoprivredu i selo, Komisija za urbanizam i stambeno-komunalne delatnosti, Komisija za statut i propise i Komisija za budžet i financije. Poslednja tačka biće odbornička pitanja.